Moj prvi stan! Dođi tu! Tako, znaš kada je svoj osjećaj ovde? Ovde si se rodila. Maša se ovde napravila i rodila. Gde si to? I onda na kraju kupuješ ovaj stan. Jel? U ovom stanu sam te napravio, u ovom stanu si se rodila, u ovom stanu sam čekala rođendane i u ovom stanu. Maša se napravila. Enak sam doživjela i to, da je metla uzeta. Srećna kuća u svojim timu. A ti sad ćeš kući. Recite mi, a PVC stolarija po metru? Mnogo smo srećni! Ono, završavanje prekovanja nas u kući listića. Gotovo je, gotovo je. Došao je i taj dan.